a osvesti televizije Dević. Već godinama unazad većina mladih Palanke uveče izlaze u diskoteke, kafiće i slična mesta gde ostaju do jutarnjih sati. Prema njihovom mišljenju, gradu nedostaju lokali gde bi se slušala živa muzika. Ipak mnogo toga se promenilo kada je reč o izlasima u odnosu na period od pre 20 i više godina. Diskoteke i kafići uglavnom su mesta na koje izlaze mladi Palančani. Milanović Vanja. Vanja, koji razred ideš, koja škola? Druga godina medicinske škole ovdje u Palanci. Kaži nam, Vanja, gde ti uveče izlaziš ovdje u Palanci? Pa najčešće u diskoteki ovdje. Kod nas u Mešir, u MB. Pored diskoteke ili ima još neko mesto? Pa ovako neki kafići kao što je pub. Tako. Kada mladi Palanki izlaze uveče? Koliko sati? Pa oko 10, 11, sve zavisi kako kad. Kada se vraćaju kući? Do 2, pola 3, ja. Što se mene tiče, ja sad... Jel ostane neko i do ujutru? Da, to je često. Po tvojom mišljenju, da li bi trebalo da se uvede neki novi sadržaj ovdje što se tiče izlazak u Palanci? Mislim da bi trebalo. Jer stvarno, znači, ja čujem da ljudi ostaju do ujutru, meni je to tako, ne znam, glupo je i ne znam. Šta misliš šta je to što fali što se tiče izlazaka ovdje u Palanci? Ovdje? Šta bi volila da ima u Palanci, a nema? Pa ne znam, možda, ne znam, znači diskoteke ove koje imaju nije to. Ne znam, stvarno, ne razum, ima puno droga tamo po diskotekama i ne znam. Ti to ne koristiš, ili tako? Ne, nikad nisam ni probala, znači. A viđeš to? Viđem, po diskotekama viđem. I dosta mladih ljudi puši. Janićević Ana iz Smederevske Palanke. Kaži nam ovako, mladi Palanke te obično izlaze uveče? Pa obično to su diskoteke MB i Meš. Po tebi, da li bi trebalo još neko mesto da postoji? Pa trebalo bi, na primjer, neki kafići sa živom svirkom, jer to su samo 2 diskoteke. Nataša. Nataša, gde ti uveče izlaziš u Palanci? Pa najčešće u MB idem u diskoteku i tako. Po tvojom mišljenju, da li bi trebalo da postoji još neko mesto eventualno gde bi mladi izlazili? Pa da, trebalo bi još diskoteka. Diskoteka? Da. Si bila negde van Palanke po nekim drugim mestima? Ne. Ja sam Dražić Anđela iz Smederevske Palanke. Kaži nam ti što se tiče izlazaka večernjih ovdje u Palanci, kakva je situacija? Pa uglavnom su tu diskoteke, ali izlazimo i do centra grada u neke kafiće kao što su pub, tabu i tako ne. Kaži nam kada mladi izlaze sada uveče, u koliko sati? Pa obično petkom i subotom oko 11, tako. Kada se vraćate kući? 2, pola 3. Rade dotle kafići i diskoteke? Radi. Šta misliš, da li bi trebalo još nešto, neki novi sadržaj da se ubaci u... Pa trebalo. Šta recimo? Pa možda još više diskoteka i možda po kafićima živa muzika. Da. Prema mišljenju sredovečnih Palančana postoji velika razlika između ovih sada i nekadašnjih izlazaka u grad. Razgovaramo sa ljudima koji imaju solidan broj godina, koji mogu da nam kažu znači, gde se nekada izlazilo ovdje u Palanci. Evo Bojan, izvoli prvo ti. Pa evo, zadovoljstvo mi da stojim pored Suje. On je ovako jako važan u istoriji Palanke što se tiče tih događaja, jer on je prvi dobar DJ u prvoj diskoteci Palanke. Ja, naime, kad sam došao iz Švedske, bolja se muzika slušala zahvaljujući Cuji u Palanci, Herbie Hancock, Avangarda, Fusion, svašta. Billy Cobham, da mome... Temptation. Tad nisu, da mome Beograđani nisu imali takav... I taj klub za romantičar je bio dom i onako, pamtiš, je bilo dosta. Sad mladi imaju više ponude po ovim kafićima, ali izgleda da je prestalo volja za druženjem, zbog čega ne znam da li je to finansijski problem. Bila je bolja muzika, a to je daleko pre ove navale turbo folka i lepše se tada živelo. Borise, kako su tvoje iskustva iz tog perioda, gde se tada izlazilo i gde se ti puštao muzika? Pa 72. godine, mislim, Dom omladine je bio, to je prva diskoteka koja je otvorena, koju ja znam. Posle je bila kod Trše pokojnog mesna zajednica, Vojna Ideko setim gde je još posle bilo... A pili su po raznim prostorima, Turis da bome. Tačno, ali prva diskoteka je bila u Domu omladine. Gde je sada muzička škola. Muzička škola u Bašti, to je prva diskoteka bila. Po vašem mišljenju, ima li razlike u nekadašnjem izlaženju i današnjem? Pa jedino u vremenu, pošto se izlazilo od 8 do 11. Osim toga? Pa, vrsta muzike sada. Tada je čovek u tom periodu bio dnevno delatno biće, znači izgledali smo danju, uveče malo i ujutru smo funkcionisali. On je bio i gimnazijalac i dobar kao i uvek, normalno vaspitan, nije bio da ostane do 4 ujutru i da spava ceo dan. I tu je sad ta razlika. Želeo da se vratim kući u 4 ujutru. Da. Današnje deca izlaze u 12 sati noći.
To je van pameti. Evo, Boris, pitanje za tebe, s obzirom da si tada puštao muziku i radio kao DJ, slušaš verovatno i ovo danas što je aktuelno. Kakve razlike između tadašnje muzike i onoga dana što slušaju mladi? Ma ne, teško da slušam ovo sada što oni slušaju, to teško da slušam. Potpuno drugu vrstu muzike slušam. Čak i tada kad sam počeo da puštam muziku, slušao se rock. A ja sam greškom krenuo ili da dobro ove palanke da puštam jazz, što kaže Bojan, soul, funky, znači meni su prihvatili prvih možda 10 dana, to je bila vika, frka, ali kasnije narod prihvatio to. Bojane, Ja jedino mogu da kažem da je van pameti da naši ljudi ovde mladi slušaju nešto što su, na primjer, koreni ritmičke strukture iz Afrike, iz Grčke i tako dalje i dodaju neke reči koje su van pameti za srpski jezik. I oni to nazivaju narodnom muzikom. To je van pameti. Van pameti je da u diskoteci ide turbo folk. To je poremećaj sociološki. Naravno, vremena se menja i veliki je znak pitanja šta će se slušati od muzike i kada će se izlaziti u grad za 10 i više godina.